Jackson. Pa on želi da ide kući. Da li mislite da neko ko želi kući se ponaša kao on? Pa želi da ide, znam sigurno. Vi njemu verujete? Pa verujem. Da li verujete lepo Mići? Da, on je istinoljubiv, a on ume da bude i neprijetan, ali on je istinoljubiv. On je istinoljubiv, on ti kaže cepa sad tebi kako bude. Žiža, izvolite. Na tebi je sada težak zadatak za 100.000 dinara. Na tebi je da doneseš odluku da li će veliki šef poslati lepog Miću kući ili ne. A zašto da ga pošli? Na tebi je da odlučiš. Ne, ja nisam za to. Zašto? Želiš da Mića ostane u kući? Da, kako dobro. Da ne. I dalje stojiš kod toga da direktno nominujemo šofera Miljana, Nenu pevačicu iz Barića yes. i Jacksona. Jeste. Hvala. A što se tiče lepog Miće, on vodi ovo dobro, iako je i strog i istinoljubiv. Žiža, molim. Kada ste posljednji put pojeli nešto slatko? Pa valjda juče, šta sam im, čokoladicu ili nešto, a sad danas, čokoladicu, to mi je dosta. Nemam ni potrebe tolike, ni, malda volim slatko, ali ne mora, može i bez toga. Večeras je žurka, kao što znate. Jeste, jeste. Na žurki će vas čekati velika Milka od 300 grama za šankom. Da. Po devojke koja radi u šanku. Dobro. Ona ima naočare. Dobro. Javit će se i reći joj da te šalje drvo mudrosti. Dobro. Da ti da Milku od 300 grama. Hvala lepo. Hvala. Žiža, a imamo još jedno pitanje. Ja, izvoli. Šuška se po zadruzi da ima seksa na sve strane. Šta da ima? Seksa. A, pa, ima i ne. Ima i nema, to su mladi ljudi. Za koga ste vi čuli da je bilo seksa u posljednje vreme? Od parova? Pa ne znam, ne gledam.